kažem ti pratio nešto sad specijalno, ali moram mi je onako top. Ja, je li ovoj sezoni ili nije? To stvarno ne znam, nisam ga ispratila, onaj Sale Lux. Je? Jeste. On mi je onako baš... Šta, simpatično? Da, kako ne. On je baš onako da svoju ruku... U mislima... Joj, tačno, on je sa onom devojkom, ne znam kako se ona zove, što hoće sa njim porodicu drugi dan, žao što nije ostala trudna, tako je nešto bilo, znam da je to na početku. Ne znam. Alo, Carmen. Hvala lepo. Aha, kako se zove Šta? Se ne javlja, sad nemoj da me zovete. Uopšte neću. Sara Stojanović, tako... Ništa, ljudi, evo, ako nas neko gleda sada, možda neki novinar, slučajno, ili neko ko je u kontaktu sa Ninom Milićom, ili sa Zoranom, Neko ko je u kontaktu sa... pošaljite Sanin profil da dođe na razgovor. Čisto da se, upoznaju i to je to. Da, ali Čukarić ima procenat. Kad ja sam dobila ovaj spektakl... Nikad u životu. Ljudi, Znam da bi osvežila... ti lepi Mića, ajmo ljudi, sad, ljudi. Pobedim. Hvala, Roko! Da oduvam ovo Karića jednom, bre. Jel vide ti ovo, Kariću? Si trebao možda naočare? Vidim ja sve, samo ti igri. Kariću, jesi video, Kariću? Nisam. Kariću, da pogledam situaciju. Joj, Bože. Ko je bio? Neko uporno pitaj za Enu, on je bio sa Enom. Jesi ti bio sa Enom? Ja nemam pojma, iskreno. Stvarno ne znam, u to se ne mešam, ja samo kažem zašto neko uporno piše Ena. Nikad u životu. Čudno, zašto ti nisi dan danas sa Šopićkom, zato što, nije mi čudno to, grešim, nego toliko mi nekako vas dvoje ličite, negde ste mi, ne znam, baš ste mi onako, htjela sam kažem Jovana i Ivana, kad bih te dve devojke onako pogledala fizički i to sve, nekako mi više Ivana ide uz tebe nego Jovana. A totalno su drugačije, obe su prelepe, Jovana je negde, da kažemo, ajde kao meni sličnija, devojka je brineta i to, ali na primjer gledajući tebe, mi nekako Ivana više ide. Pazi, zagrcamo si se. Da. Neću glupu foru. Stefane, nemoj da se smiješ. Pa ne znam, iskreno, nemam pojma. Znaš kad me pitaju ko je tvoj tip? Znaš, stvarno ja nemam moj tip devojke, ne znam kako ti Da, ti si dalje pronalaziš. To ti kao što i ti ne znaš šta ćeš raditi u životu, tako ja nemam moj tip. Ne da nemam, nego znam da volim, brate, nešto što... Da, Marko Filipović, plavuše i minete. Ne znam šta je to. Ma nemam pojma, on uđe, snimamo meč i on dođe i reklamira svoju pesmu, nešto plavuše i brinete, a ne znam kako dalje ide, to samo ponavlja. Hvala, Roko. Šta sam htio da ti kažem, ne vredi, opet si me, brate, okej, ne brini. Da, stali smo kod tipa devojke, rekao si da nemaš konkretan tip devojke i da ne znaš kad bi te neko pitao šta je tvoj tip devojke. Koji je moj tip? Prvo što vidim su oči i zubi i osmeh, to mi je nekako nešto što mi prvo upadao. Da ću da ustanem da pokažem zube, da se ogrenem. Ajde, dobro. Čestica si vadila. Haos. A šta ti je onako red flag kod devojaka? Lojalna, jesi lojalna. Šta mi je red flag? Kad mi kaže brate ili kad mi kaže lol ili kad mi tako nešto.